Dobrodošli u još jedno izdanje vaše emisije Otvoreno o. E, o čemu ćemo večeras da pričamo? Pa pričat ćemo, ja sam to malo drugačije formulisala. Verujem da će profesor Jovan Marić, na kojeg ste navikli u ovoj emisiji, to formulisati drugačije. A ja ću reći da pričamo malo o tim strpljivim ili nestrpljivim muškarcima. Šta žene vole, ne vole. Da li uopšte, mislim i na muškarce i žene, mislimo o tome šta će on da kaže, jeli, ako nakon prvog, drugog ili ne znam kog puta kada se vidite sa tom osobom, imate seksualni odnos. To je, eto, ja sam to tako formulisala. Jeste zadovoljni, profesore? Jeste, to je to, ali sad pošto ja branim poziciju muškaraca, sad imaju jedan divan film Imperija uzvraća udarac. Dakle, sad ćete vidjeti kako imperijalista uzvraća udarac. Dakle, vi ste rekli nestrpljivi muškarci. Tačno je, mladi muškarci su nestrpljivi, pričat ćemo o tome. Mi stari smo vrlo, vrlo strpljivi, ali vi ste, možemo obrnuti, taktične žene, prevarantske devojke koje ono, nemoj, pa onda, oh, please, znate, ima to fino na engleskom, lepo zvuči, oh, please do not kiss me. Pazite, ko zna engleski, znači to, nemoj da me poljubiš. Pa onda skidate po jednu riječ. O, please do not kiss. O, please do not. Pa onda dobijete o, please do. Znači čini. O, please. I na kraju o, sa... Ali, kao što je red, to je pozicija va žena. O, please do not kiss me. A na kraju o, ho, ho i tako to. Dobro. Pričat ćemo o tome emisije. Ovo uvijek predstavljamo prvo gošćem i džentlmeni, naravno. Gošća je Ivana Đorđević. Razmišljao sam kako da je predstavim. TV lice, TV novinarka, voditeljka, kolumnista ili kolumnistkinja. Odmah mi kažete. Da li ste kolumnistkinja, znači ono inja i tako to. Da li sam u ženskom rodu ili ne? Može i kolumnista, može i kolumnistkinja. Znate kako ja sam, ja sam ovaj, pošto kod vas ove duge noge za gledanje i tako dalje, ja sam imao psihologice, psihološkinje, to mi je malo psihologice, tužno, a ja sam ih zvao psihologice. Aha, vi ste imali svoju viziju. A to se odnosi na vas, pošto ste vi tu balerine i tako dalje. Dakle, evo, šta vi kažete na ovo Imperija uzvraća udarac? Da li su žene tu tako, za kratko, pa ćemo predstaviti naravno drugog gosta, ovaj, da li su tu žene malo taktične, ono još jesu, tri kruga, da ne misli da sam da, laka kokoška. Da, onaj čuveni vic, pa da se onda kao sapletem, pa da, bude kao da nisam pristala odmah. Mislim da žene taktiziraju, ali sve polazi od toga šta im je cilj, krajnji. Kada je taktika u pitanju. Neko je cilj da se uda, neko je cilj da ostavi utisak, šta će onda misli o meni. Neko je cilj nije ništa, nek samo se zabavi. Ako bude, bude. Ako ne bude, opet hvala lepo, doviđenje, prijatno. Pričamo o tome, da, mislim da... Ajde, dobro. Ajde da prestimo gosta, nestrpljiv, boga mi, Veljko Kuzmančević, da se uklapi ova priča i ovaj razgovor. Mislim, kompozitor, je li tako, muzičar pre svega, odnedavno i u Narodnom pozorištu, moram da kažem, kod nas, u matičnoj kući, jeste, kolega. Ali i ono što isto tako znamo, da ste Verica Rakočević i ti dosta ovako lepih projekata uradili, da ste nekako muziku i modu spojili zajedno, što se isto mnogima, a naravno i meni, dosta sviđa. E sad, Veljko, samo ajde prvo pitanje. Da li ti smatraš za sebe da si strpljiv ili nestrpljiv muškarac? Nestrpljiv. Ali u svakom smislu. I, ne i, znam, ovom, nekako, i po ovom pitanju. Pa da. Jer nekako, ja kontam, bar iz svog ugla govorim neko svoje viđenje da je muškarac, u stvari, kroz to što je nestrpljiv, ako je to nekako fino upakovano u nešto što je infantilno, to on je u stvari onda sve vreme dečak, on se sve vreme igra. Ja nekako i život doživljavam na taj način da to jeste zaista neka igra kroz koju mi nekad se i opečemo, padneš i ima tu i raznih trenutaka, ali prosto ako je čovjek duhom vedar i ponaša se tako, mislim da onda i te neke teške stvari lakše ovaj podnosi. Čekaj, znači ti sa devojkom, ženom koju upoznaš prvi put, na primjer, odete na prvi sastanak, što se tiče seksualnog odnosa, mene to interesuje. To, pa dobro. Ja sam po svoju, tom pitanju. Ja sam svoju ženu upoznao i bio sam mnogo nestrpljiv, ali fakat morao sam da čekam. Tako da je to ovaj... Pa ne znam, znaš kako, to je profesor i upravo, kao ta neka mlađa populacija, vjerojatno neki mlađi ljudi, sve ima svoj uzrast i sve ima ovaj, svoje vreme. Kada si klinac, za jednog muškarca, ja to govorim ovaj, često i mom unuku Mati koji je sada u nekim
godina, kad ima 18 godina, to je nekako normalno. Ja smatram da muškarac u tim nekim godinama sebe izgrađuje kroz to što bude nestrpljiv, bude odbijen, bude u raznim situacijama i to ga gradi. I te nove generacije, pogotovo vi ste sad svi ovde značajno mlađi od mene, nove generacije drugačije će da doživljavaju vreme. Ja gledam i to, kažu istraživači, ovo sada mobilno, pa se nekad je bilo, nije se podigao sistem, pa sad ću gledati, nije se podigla ona stvar, nego sistem, znate ono, kompjuteri pre 15 godina kad smo se već učili, a sad ovi klinci mladi to samo pipkaju nešto, ako kasni malo, 3 sekunde, 5 sekundi, kaže sport i ne znam kako se to već i kaže. To su sada već milisekunde. To milisekunde. Neće neko ništa da čeka. Brže za 15 milisekunde. Neće neko ništa da čeka. Ali sad je to jedna zanimljiva priča. Dakle, muškarci jesu nestrpljivi, fiziološki je to tako, ide onaj plus, ovako se naše uzbuđenje vrlo brzo ide. Za žene kažu da je potrebno 4, 5 do 10 minuta predigre i svega toga da bi bilo, da pođemo od čiste fiziologije. Kod nas to ide brzo i brzo pada. Tako da muškarci, tačno je to iz sva iskustva, kažu bi odmah prvo veče, vi žene malo to, ajde da pričamo. Ali mi se dopada mnogo jedna scena, ajde želim da vi to prokomentarite. Jedna divna scena za šankom, onako u filmu, i sad ono, simpatije mladića i devojke, jel tako? On njoj prilazi i ona prihvata taj razgovor. Vrlo brzo ona njemu kaže, ja ovdje blizu stanem, ajmo kod mene u sobu. A on njoj kaže, čekaj, valjda treba malo da pričamo, da se bolje upoznamo, da nešto. A ona njemu kaže, pazite u rečenicu koju želim da vi prokomentarište, znaš šta, kad se bolje upoznamo, neće valjati. Nećemo teći. A to svako ima različite očekivanje. Kako je to? Jer pazite, šta je tu podtekst? Podtekst je obziri neki, kad se bolje upoznamo, jao, šta će vam sad misliti, kako mi izgleda onaj deo tela, ovo ono, pa da li se ja ponašam adekvatno, pa ne. Ovo je trenutak, ajmo da iskoristimo trenutak. Ovo je nepoznata osoba, baš me briga da li ću da ostavim utisak. Ali dobro je Ivana rekla, Ivana je rekla, zavisi šta želimo. Šta ko želi, ako on traži ozbiljnu vezu, ako on traži devojku s kojom će da izlazi, pa zajedničko letovanje, pa sutra kuća, pas, dete, kako to već ide, on želi nju da upozna. A ona možda ne želi njega da upozna jer je upoznala 10 takvih pre njega, videla do toga nema vajde mnogo, da će se razočarati. Ali tu ima nešto što zove seksualne fantazije. Imaćemo mi emisiju o seksualnim fantazijama. Pa je to ljubav sa strancem, jel? Da, sa strancem, sa nepoznatom osobom. Pa postoji pesma o tome, da. To postoji. To je ženska fantazija, češća, ja mislim, nego naša muška, da se bude sa nekom nepoznatom osobom. Danas postoji i ti klubovi koji služe samo tome. Pa evo, mi smo imali gošću u striptizetu, koja je upravo govorila o tome. Predstavili smo je kao igračicu oko šipka. Jeste, koja je inače, kaže, u srećnom braku, ali kaže kad joj se dopadne neki muškarac i prosto osjeti tu neku energiju, ona nema taj problem i prosto želi da upozna. Dobro, to je potpuno osvješćena seksualna žena, znači koja zna šta hoće i koja nije problem, šta će ko da kaže o njoj, šta će da misli. Pa da, da li je mnogo bitno, žena jako brinu o tome šta će on da misli. E pa da li nam socijalna sredina nekako to određuje? Pa ne znam, kontam ako već postoje, danas postoje ti klubovi gde se ljudi sastaju i prosto imaju odnos jedni sa drugima da se ne poznaju. Bez ikakvih obaveza i bez ikakvih posljedica posle šta može da bude, ne može i to prosto ne opterećuju žive. E sad, da li su oni seksualno osvešćeni ili su ljudi koji prosto ne prihvataju te neke opšte norme, opšte prihvaćene norme i načine života. Prosto, ja ne znam, verovatno se oni time ne opterećuju, ne razmišljaju šta je brak kao zajednica, a šta je nagon i potreba zadovoljiti sebe i svoje ljude. Evo, vi ste žene. Dakle, mi muškarci, definitivno, to je sva ispitivanja, govore da se uzbudimo tim vizuelnim. Vizuelno nam je jako važno. Znači, neki atributi, erotski, zna se koji su delovi tela, erotski atributi, i mogli bismo odmah sa takvom osnovom. Čak kažu stručnjaci da u prva 3 minuta, ma kako, 3 sekunda, 10 sekundi, tačno vi znate da li sa osobom A mogu, sa osobom B ne mogu. To vrlo brzo se nekako vizualno ocjeni. To su ljudi ispitivali, istraživali. Čak idu tako daleko da kažu da je to jedan biološki instinkt. Biološki, da li sa ovom osobom, ako se spoje moje i njene, odnosno njegove osobine, govorim iz pozicije žene, rodit će se idealan potomak da će na idealan način produžiti ljudsku vrstu. I da je to ideja
seksualnog spajanja. To je svrsishodno zapravo. To je svrsishodnost jedna. Kaže, u prvo dva minuta kaže, s njom mogu, s ovom ne mogu. Na osnovu čega se to? Ljudi su onda krenuli da analiziraju. Na osnovu čega se to zaključuje? Zašto? I onda nekako, paš ne mogu, to i tako. E sad, pitanje glasi. Ako je nama, muškarcima, to prilično jasno, da li je vama, ženama, taj instinkt ženski, materinski, briga o potomstvu, utiče da kažete s ovom osobom, mogu to da radim sa osobom, ne mogu? Ja mislim da to postoji kod žena s tim što žene imaju tu zadršku da kažu naglas. Muškarci vole da se pohvale, ali tako? I kad jeste bilo, i kad će da bude, i kad nije bilo, i kad maštaju o tome, nekako to zvuči onako. A žena kada izgovori šta bi želela, uvek rizikuje da je okolina osudi kao neku laku, kao neku već kakvu etiketu da dobije. A dobro, može da se desi da taj muškarac pobegne, na primjer, ako ona kaže. Može i da pobegne, bilo je takvih slučajeva. Znači, pisala sam kolumnu slučajno, znam, pričale su mi devojke i muškarci kako reaguju kada je neko upravo to idemo kod mene. Nego da se vratim na temu, na pitanje koje je postavio profesor. Mislim da žene više kriju to instinktivno, ali da one i tekako i osjećaju kad uđu iz tu prostoriju i vide s kim bi mogle da budu. Čak i negde deliće mozga da negde to sebi. Sigurno da da. Kad ste rekli ovo, moram kaži jednu džentlmensku rečenicu. Kad ste kazali muškarci se hvale ono, pa kad ovako mene neko pita jesi li sa njom to i to, a ja izbacim jednu džentlmensku rečenicu. I da jesam, i da nisam, slagaću te. Ne, ne, slagaću te. I da jesam, i da nisam, slagaću te. Kao istina je tamo negde. Ali čekajte, da li onda zapravo seks određuje taj odnos između muškarca i žene? Pa ne, ja mislim, ne isključivo seks kao seksa, ali sigurno taj prvi kontakt dodir. Ja mogu da ti kažem iz iskustva. Znači, može da se dogodi da na taj prvi, što o čemu je profesor govorio, da ti atributi, da ti vidiš da je to žena zgodna i da je sve to, i krene priča u tom smeru, ali kada se dogodi taj prvi kontakt, postoji nešto što je prosto miris tela, kože, ti feromoni, nešto što ako se ne poklopi, na taj prvi dodir, na poljubac, ma može da je... Ljubav na prvi poljubac. E sad kažu... Nego to je ta neka, organizam prosto odbija tog nekog da se to ne poklopi i prosto ne možeš da budeš takvom osobom. Jeste, ali sad govorimo kada prvi put neko upozna nekoga, znači koliko treba i da li treba čekati, jer kažu neka istraživanja, recimo da je verovatnoća ako vi posle prvog ili ne znam trećeg sastanka sa tom osobom, odete sa tom osobom u krevet, da će to ostati kao neka prosto... da tako kažem, zabava i da ništa od toga neće biti ozbiljno. Ja mislim da svako ima svoja pravila. Ja ću da uzmem, dame imaju prednost za svako ima. Nemoj da se ljutiš što sam uzela reč. Svako ima svoja pravila i mislim da tu zapravo, ono što kažu pravila, da nema pravila, da se sad ponovim. Zato što ko može da zna bolje od mene kada ću ja da odem sa nekim u krevet? Kad će meni da bude? Zna neko koji radi istraživanje? Ne znam, brate, ja znam najbolje. A kako ti kao muškarac? Nemam ja ništa protiv toga, ne. To je meni sjajna stvar. Jel' prosto kako ti je slika, stvar ta žena sliku, recimo? Ne, nije problem uopšte, nema problem s tim. To je meni skroz okej. Prosto ljudi, ako su u tom trenutku osjetili potrebu, nađu se i ako je njen način da ga pozove, nije nešto što bi njega odbilo, to je već dovoljno da on pođe. Čak ima jedna naša voditeljka s kojom sam bio, sad ne mogu ni, ja ne znam imene, s kojom sam bio zajedno u emisiji. I bilo mi je sjajno jer mi je ona ispričala priču da se upravo to desilo i da je ona sa tim čovjekom već je u 15 ili 17 godina u braku. Da. A tako su se upoznali na taj način. Prvu večer su prosto otišli. To je ta priča ljubav na prvi poljubac i na prvi zagrljaj. Evo šta je tu. Neke žene se žale, devojke naročito mlađe, otprilike muškarci su nestrpljivi, odmah predlažu to prvo veče, dopada mi se, ali ako ga... Onda mene dođu da pitaju za savjet. Ako ga odbijem, otići će, izgubit ću ga. A opet ako uradi to... Tako da je to dilema. I sad šta ja kažem? Dajem jedan ovako mudar savjet, pošto naša emisija uslovno rečeno treba bude i korisni savjeti, edukativna. Dobro je, reko, vi njemu kažite. Znaš šta? Ti se meni dopadaš. Ja sam sigurna da ćemo nas dvoje voditi ljubav. Ali ajde malo da još pričamo, malo da se upoznamo. I onda dobijete 2-3 dana mogućnosti 2-3 sastanka, pa procenite, hoćete li ili nećete. Ali evo, ja sam dobio obećanje zapravo. A on dobije
permission, odnosno dobije samo, u, super, ova, ovo će to biti, biće, znači mogu da sačekam par dana, nije sporno, izađemo nekoliko puta i... I onda ona stvara ipak tu sliku kakvu ona hoće u sebi. Pa dobro, žene odlučuju. Ali bilo neko istraživanje, baš sam nešto gledala, intervjuisano je oko 10.180 ljudi, ipak kažu, 30,2% kaže stupa u odnose posle mesec dana, 28,9% nakon nedelju dana, 22,3% seks posle prvog sastanka i 18,4% u odnose, kaže, ne treba stupati pre braka. Ma dobro. Znači, mnogo smo fina nacija, nešto mi je to... A to je sad pitanje... Ali koliko se ljudi znaju pre toga, koliko su izlazili, znate kako to, preznanje o nekome. Da. Istraživanja su vrlo važno i koje zemlje. Ja sam postoji čitav jedna grana medicine, odnosno psihijatrije, transkulturalna psihijatrija. Znači, zadovoljstvo sam živio u Africi i muslimanski svijet i tako dalje. Potpuno drugačija su pravila života u muslimanskom svijetu. Kod je s kima, on će da vam da odmah tamo domaćicu, ženu za dobar dan i tako dalje. Drugačija su pravila. Tako da mi Srbi smo, ja mislim, pomalo patrijarhalni, još uvek, iako nove generacije su sasvim nešto drugo definitivno, ali nekako kroz vaspitanje i tako dalje, otprilike ono polako, ima vremena, nemoj da žuriš sa tim. Mi ćemo posle pauze otvoriti temu kada prvi put, inače to treba raditi u Daliju, 15. 17. ili kojoj godini, ali za sada otprilike je, znači, zaključak je kakav zaključak. Sami odlučujemo, hoćemo li prvo veče ili ćemo to malo sačekati. Pa dobro, mi nekako... Možda to prvo veče bude i jedino i posljednje i ne bude više nikad. To, apropo, mirisa kože, dodira, zagrlje. A možda bude narednih 7 dana bez prestanka. Bitno je da bude odgovorno. I ako je to prvo veče i ako je jedan put, mora bude odgovorno. Ne možeš pijan, drogiran da ulaziš u odnos, nezaštićeni i u nek. Da, a to je prosto ono što je najvažnije kod mladih. Važnije je da uđu takvi u odnos nego da morališu i da se pitaju kada treba. A onda, pošto pričamo o tome, mladima je naročito interesantno je da mladi žele da ostave, znaš što mi muškarci, utisak neki. Sad mi smo malo tu, čini mi se osjetljivi, mada to i žene i devojke jesu kad se skinu tamo, hoće li neki delovi tela biti kako treba. Mi također za neke delove tela smo frustrirani kakav ćemo dojam ostaviti kod partnerke. I onda interesantno je mladići, mladi uzimaju Viagru i tako neke preparate da bi to ostavili u tom prvom, ostavili utisak. Da, što naravno je potpuno... Ali čim se vi tu nešto nameštate, nešto mislite, ja mislim da to nije... Ne, pa fora jeste da biti ogoljena. Ali dobro, tu već treba neka izrelost, treba neka svest o tome. To treba razdvojiti, to neko zrelo doba i neke zrele godine od te mladalačke. Kažem, to kad si mlad, to je koliko puta čovjek pa ima samo... Svaki muškarac treba prođe te seksualne veze. Gdje on prosto, uopšte njemu ništa nije jasno, da li on nju voli, ne voli, što su zajedno, on prosto ima nju, on ima njega i oni, ajde kažem, vežbaju, ali to su te godine kad stvarno i treba da vežbaju. To ga gradi u čoveka, u muškarca sutra, da bi mogla da... Ali Ivana je recimo pisala, baš ovakvu jednu zanimljivu kolumnu, da i od nas žena, ono što vi stalno potencirate, zavisi zapravo kakvog mi to muškarca privlači. Tako, te neke naše energije, upravo onom neke slike koje mi stvaramo. Kakve signale šaljamo, kako se ponašamo, koja nam je ciljna grupa, kakav utisak želimo i na koga da ostavimo. I ako je recimo taj muškarac problematičan, ne znam. Pa ne, mislim, to je kao... U smislu da je alkoholičar, da je ljubomoran, da... Da, to bi profesor mnogo bolje objasnio. Mi smo krive. Nismo mi krive, nego želimo podsvesno da nekoga spasimo. Ja znam puno žena koje su bile udate za alkoholičara i sve ima jednu zajedničku osobinu, a to je da će ona njega da promeni, da ga spasi, da ga zvuku na pravi put, a od njega nikad čovek. Znači, ni tad kad su ga upoznali, ni za 150 godina. Onda imate žene koje imaju narkomane, uopšte ljude koji imaju neku bolest zavisnosti. Znači, ne može ona njega da spasi. Ali ko je nju tako vaspitao da ona treba da bude mama? To ja ne znam, to je sad neka zavera žena. Ako se recimo u seksualnom, što se tiče tog odnosa, recimo ne slažu, da li tu ima... Pa ja volim da citiram, to sam čula kad je profesor bio kod mene jednom prilikom gost, kaže kad je seks dobar. Da, nema spasa. Kad je seks dobar, to je 10% veze. A kada nije dobar, to je 90% veze. Bravo, bravo, bravo. Ja sam jednoj drugarici rekla kad se udavala, pa kad se razvela posle, i kad mi je priznala, kaže, pa znaš, nama seks nešto i nije bio toliko. Ja kažem, to mi sad rekao, kažeš.
Pa kaže, ja sam mislila to će da bude, šta će da bude bolje? Da, vremenom. Pa rekao, nije to čovječe, njega posebno će to da bude bujnije i lepše. To ako ne valja sad na početku, samo da biste dete, pa drugo. Pa ne spavate, pa rekao čovječe, pa to ne može bude bolje. Da, fino, fino, ovo moram da kaže jedno. E, ovo se profesoru sviđa. Naravno, sviđa mi se zato što ima fina jedna rečenica, kaže, učitelj nije veliki ako ga učenik ne nadmaši. I u ovom slučaju učenica koja odlično to prenosi, ali želim nešto drugo da kažem. Dakle, podkontinent Indija se zove podkontinent i te stare civilizacije imaju neke čudne mudrosti. Vi znate da se tamo aranžiraju dečaci i devojčice još od malena, roditelji, ko će s kim da bude, ali pazite, tamo je pravilo da tek 7. dana ona stvar muška može da uđe u onu žensku stvar. A šta oni rade? Slušajte kako je ovo zanimljivo. 1. dana samo se gledaju. Jer se tek upoznali. Da, oni zapravo se i ne poznaju. Drugoga dana se skinu goli pa se gledaju. Trećeg dana se dodiruju. Svaki dan ima pravilo. Samo se dodiruju koža, nema ništa ljubljenja. Pa još dana se ljube. Pa petog dana... Pa petog dana se ljube po genitalijama. Pa 6. dana petinguju, znamo šta je peting, neka predigra, goli, erekcija, sve ono, ali nema ulaska. I tek 7. dana. Zašto? Sa idejom da se to učini zaista da strast narasta, želja, da to nekako narasta ta želja. I da se to desi, tamo je naravno u pitanju i nevinost i virgo i tako dalje, da eto to bude i bez bola i baš onako iznutra neka želja. Dobro, ali definitivno to je ta neka kulturološka priča da se oni nisu sreli pre toga, nisu razmenili telefone, nisu razmenili poruke, nisu ništa nežno jedno drugom rekli. Ali je zanimljivo, tako i možda bi u nekim vezama možda tako i trebalo. Neću da žurim prvo veče, neću da žirim drugo. Znači 7 dana, profesore, vi ste rekli u stvari 7 dana, recept. To je recept postoji. A da li nam, ajde možda, što se tiče muškaraca i žena. Indijski recept. Da, indijski dolazi, neke najlepše i najteže stvari zapravo upoznajemo sa muškarcem i sa ženama. U kom smislu najlepše? Najlepše stvari u životu, ali možda i najteže. Kroz tu muško-žensku ljubav, o tome pričamo. Ako pričamo o krevetskim aktivnostima, ako pominjemo to o krevetskim aktivnosti, šta tu opet treba reći nešto pa se vi nadovežite? Orgazam je, znači, pričamo sad o završnici, je li tako, kratkotrajno ludilo, ja to volim da kažem. I sad ljudi žele sve da drže pod kontrolom. Pa eto, pod kontrolom i taj prvi odnos, hoće li biti, neće biti i tako dalje. I onda kaže sebi, opustite se malo, ne morate sve baš da bude pod kontrolom. I naročito ta završnica i sve ostalo, vrištite malo, ponašajte se opušteno, slobodno, to godi partneru. Jer partner je onda rastarećen. Znate, kad vi mnogo posmatrate, a šta ovaj, kako mi njegova desna noga, gde mu je leva ruka, a da li sam sad ovako ispravno zagrljen? A da li mi je stomak dobar ovako? Frustrira, strašno frustrira. Apropo toga, kaže, samo mi je svaki muškarac odličan ljubavnik. I onda je pitao novinar, kako to sad, neću da imenujem koja je pevačica, ona će se prepoznati. Kaže, pa ja njemu opustim mozak, ja njega opustim u glavi. Pravo, to je. Kaže, on je sa mnom, on više ne izlazi iz mog kreveta. To je ta priča. Zato što je najveći seksualni organ mozak. Žena može bude tako opasna da opusti vama muškarca? Može, to je super. Kao što može i da stegne muškarca, kao što može da ga ubije u pojam. I on nju i ona njega. Napravi dve šale samo i opaske na neke genitalije, njegove završena priča. Upravo sam htio da kažem, kao partneri treba budu opušteni u toj meri da mogu samo da razgovaraju, ja se slažem potpuno, ali ne za vreme tog čina. To je ipak nešto što je govor tela. I što ne postoje način za takvu vrstu naredbe, sad mi je ovako ili mi je onako. Mislim, to je nešto što prekida, apsolutno tu nit kida i gubi se nešto zbog čega smo počeli to da radimo. I prosto treba ljudi razgovaraju, ali samo posle, isključivo posle, u pogodnom trenutku posle, ukoliko nečim nije onako vešto i zgodno, jer ako ste kritični, ako kritikujete, da, to može da povredi problem za svaka sljedeća. I ovo, samo izvinjam se, napisao sam jednu knjigu na tu temu, zove se Bestidni seks, ima jedno poglavlje, kastrativna žena.
Dakle, žena koja nekim šalama, opaskama, poređenjem sa drugim nekim, to je katastrofa. Mi muškarci se užasavamo komparacije sa nekim prethodnikom i tako dalje. Pa dobro, ni žene baš ne vole to da ću. I naravno, ni žena. To uči ozbiljno emotivnu stvar. Praktično kastrira takvog muškarca. Šta si rekao? Pa ne, to vuče i to ima i emotivne korene ako te poredi, mislim. To je nešto što je strašno. A reci mi sad, mislim, vratit ćemo se na ovo, samo prosto interesuje da li je tebi žena uvek bila inspiracija kada komponuješ nešto, kad nastaviš? Pa za sve, generalno, za sve što radim. To je sad neka druga priča, ali je generalno ja u umetnosti i sve to što radim i što pišem tu muziku i generalno na umetnost gledam kao nešto što teži da bude lepo, da pridobije čoveka i to je krajni cilj toga je ta neka ljubav iz koje sve i nastaje. Za koju možeš da patiš pa da nastaje, a možeš i da ti je lepo pa da nastaje. Ali generalno je to moje viđenje. I jeste uvijek žena i bila pojenta. Moji su se i koncerti i projekti ranije zvali uvijek po imenu ili su imali namjeru. Zato sam to i pitala. Sad se vraćamo na ovu temu. Glorifikuju žena. Na ovu temu o kojoj je otvoreno večeras pričamo. Ivana, s obzirom da ti si mama, je tako najvažnija i najveća uloga i najlepša uloga u životu. Prosto tvoja čerka je već u pubertetu, moja čerka je još mala, ima 5 godina, ali već nekako razmišljam, prosto i mi majke smo, jel tako, mi smo one koje razgovaramo i treba da razgovaramo sa svojim čerkama, jel tako, pretpostavljam sinovi razgovaraju sa očevima, više, jel tako, o tim nekim stvarima, mi majke sa čerkama. E sad, da li ti tu već, kako da kažem, sa čerkom? Ja sam to već počela prvog razreda, evo vam da kažem, zato što su tu stigla neka pitanja, neki flajeri su stigli konkretno u... Ali već kreću neke ljubavi prve i tako zaljubljivanja. Da, ja sam rekla da ona je sanjala nekog dečaka i došla i ispričala mi i onako im da se sva zajapurila, ja zatvori vrata da ti nešto ispričam, sad će se ljutiti kada ovo bude gledala, ali evo da podijelimo sa gledalcima. Kažu, nemaš čega da se stidiš. Ali to sam tako namerno opušteno i oslobođeno rekla, rekao, meni možeš sve da kažeš. Ja se neću ni ljutiti, niti ću to suđivati, sve me pite. I onda ona onako, sela, i od tog trenutka ona meni priča sve što je zanima. I ona nema pitanja koje imaju njene vršnjakinje, niti se smejulji i podgurkuje kad se nešto pomene. Da, to je isto važno. Ona ima vrlo jedan otvoren odnos prema seksualnosti i prema svemu i kad su počele grudi da rastu. Ja stvarno insistiram na tome da se priča i insistiram na tome da kad se nekada bude imao nekad u budućnosti, daleko je u ovom trenutku sada, da se uvek koristi kondom. Dobro, a da li je već učiš? A da li je već učiš, odnosno, hoćeš li je učiti? Dobro, još je mala, naravno, to što si rekla, ovim stvarima kako žena da se ponaša. Pitala me šta je neželjena trudnoća, pa sam morala da objasni šta je kondom, tako smo došli do te teme. A koliko ima godine, izvinjam se? 10. 10, da. Počeli smo sa 7. Šta sam teo da kažem? Zato što jedno od Freudovih dostignuća je da od 3. do 5. 6. godine, kaže, deca nisu čedna, nego su polimorfno perverzna. Pa znači sad kako je to sročeno? A i zaista je tako. Deca svašta tu nešto izmaštavaju, imaju neke razne varijante. Mi smo imali tu neko ga kaže, otprilike, sećam se to, kaže, mama, kad će tata opet da ide na put da možemo da se ljubimo u usta? Sin njoj kaže, mislim, i tako dalje. Sve su to razne varijante koje se događaju i od toga ne treba praviti dramu. Dakle, to je normalna faza kroz koju se prolazi. Najgore je ukoliko u toj fazi, kritički, ovo što vi kažete nešto, onda to možda ostane frustracija za ceo život. Kasnije da ima odnos prema seksualitetu kao nečemu zabranjenom, nečemu ružnom, gadnom, nečem... Nemoj to da me pitaš, nemoj to. To ima vremena to. Još jedna, kako da kažem, kako roditelji reaguju u mojoj generaciji, recimo, ili su se smeli, ili su ćutali, ili su poturali knjige da čitamo sami. Nekako je to bilo, nije bio tabu, ali kao učit ćeš jednog dana, samo će ti se kasti. Mislim, ta glupost da će nešto samo ti se kaže što može neko tvoj da te informiše. Naročito kada, sad ako pričam o uzrastu, postoji ta dečija masturbacija, dečija čak erekcija kod deteta od 3 do 5 godina, sina kod dečaka, kod devojčice takođe, podmetne ruke pa radi pokrete pa tako nešto. Ništo, dragi roditelji, nemojte praviti dramu. To je prolazna faza. To je prolazna faza i to može da, ako pravite dramu, može kasnije da frustrira i da bude ozbiljna kočnica. Čak i da ima probleme neke, to je zabranjeno voće, pa sad odnos prema zabranjenom je opet posebna tema. Nekako se meni čini da kako smo počeli o tim stvarima da razgovaramo, da su tada stvari počele i da se dešavaju neki problemi.
jer to je od kada je čoveka i veka to je bilo, ali nije to sada niko ne... Kao i pubertet sad, kao kad treba da uđe u pubertet, pa to je cela familija oko njega, znači kao možda misli uđe u pubertet, kakav bre pubertet nije postojalo bre. Normalno rasli, normalno sve, postajali ljudi, školovali se, pravili porodice, imali ženu, decu, sve ali, normalne. Ali sad idemo na ali. Sad mi to podižemo. Idemo na ali, ali je bilo, ja znam to, iz svog detinjstva se sećam. Šta to radiš, osušit će ti se kičma ukoliko se pa uhvati dobro, da mi nešto to radimo, muškarci, počnemo ranije i češće i frekventnije nego žene. Dakle, reći o masturbaciji, naravno, ili samo zadovoljavanju. To su bila pogrešna, kao što i crkva. Ako je to ranije bila religija, imala neki važan ucelj, to kao prosipanje sperme je, ako nema začeća, da. Da. A da još ćemo svakako o tome da pričamo, o tom tek smo i počeli, ali negdje smo na polovini emisije. Samo da kažem jeli, da idemo na jedan muzički spot, odnosno predah, i reći ću vam da i danas ovaj, naš studio krase lampe Home Art, a svakako je i tu meni posebno draga cvećara sa aranžmanom Mala balerina koja se nalazi u Kumodraškoj 105, broj telefona 063-113-3252. Vraćamo se posle muzičkog spota. A šta ćemo drugo da slušamo nego jednu kompoziciju vašeg i našeg gosta Veljka Kuzmančevića. Evo nas ponovo u studiju i dalje gledate Otvoreno o. Pričamo, jeli, da tako kažemo, malo škakljivoj temi, strpljivi, nestrpljivi muškarci. Kada prvi put upoznate nekog muškarca ili ženu, imati seksualni odnos sa njim. Tu su Ivana Đorđević, poznato TV lice, televizije Grand, i Veljko Kuzmančević, kompozitor. E sad, kažu isto tako da se nekako, kada upoznate prvi put nekog muškarca ili ženu, kažu da je to kada imate prvi put seksualni odnos sa njim, jednako prvom seksualnom iskustvu. Pa upoznajte se iz početka. Ne poznajte se pre toga na taj takav način. Neko možda bude simpatičan dok pričate, ali jednostavno se u tom seksualnom smislu ne prepoznate i posle toga ne budete zajedno. Da. Ako tada se upoznate na pravi način, ako se opustite ovo što kaže profesor,
Ako nađete jel, prosto jel klik. Može da bude profesora jednako ima, prvom pazite, sad, seksualnom iskustvu? Prvo seksualno iskustvo je zanimljiva tema. Kada to krenuti? Da li sa 13, 14, 16, 17, 20 godina i tako dalje. Da li to uopšte treba precizirati sa godinama ili jednostavno zaključiti kada nastupa zrelost za tako nešto. I sad pazite kako je to u prirodi jako čudno. Ajde malo opet jedno malo kratko predavanje. Postoji 7 vrsta zrelosti. Prva zrelost u procesu starenja je generativna zrelost, mi to tako zovemo, sposobnost da se može biti roditelj. Zamislite, da. To ide sa 11. 12. godinom, da se iznenađuju što je ova 12-13 godina rodila dete. Zato što spermatozoidi u spermi, prvo nema spermatozoida par meseci, onda počnu spermatozoidi već u 12-13. godini. 12-13. godina, isto jajna ćelija. Dakle, generativna zrelost prva nastupa. Posle toga ide polna zrelost. Znači, ovo što ste vi pominjali, pubertet, formiraju se, ne znam, dlake, dojke, kod žena, karlica, drugačija, kod nas rameni pojas. Onda ide fizička zrelost, dovršava se rast, ono to se završava negdje sa 15. godinom života, izrasta i sve ostalo. Pa onda ide intelektualna zrelost, koja se završava sa 18. 20. godinom života. Znači, inteligencija se razvija. Posle 20. godine života nema više razvoja inteligencije, samo se povećava fond znanja. To je nešto drugo. Pa onda idu 3 zrelosti koje nema sada vremena da ih objašnjamo, da ćemo njima vjerojatno posvetiti neku pažnju. Emocionalna zrelost, socijalna zrelost i moralna zrelost. E, čekajte, onda kad su sve te zrelosti, onda prvi put. Ne, ove 3 nećemo, ali intelektualna zrelost nije za bacanje. Nije slučajno da je punoletstvo sa 18 godina. A dobro, ali ja stvarno mislim da negdje 18 godina i neka zrelost nije još se desila. Sad, emocionalna zrelost i sve ostalo, od osobe ali, do osobe. Šta je socijalna zrelost, samo da kažem. Socijalna zrelost kad se postigne ekonomska nezavisnost. A kod nas... Pa to je, boga mi, teško, profesor, to teško bi neko čekao do 30. U Americi je to sa 18 godina, malte ne tamo počne nešto da rade, kod nas je do 30. nažalost. Ali stvarno što se tiče tog seksualnog iskustva, stvarno, evo, pričali smo o tim mladima, prvo seksualno iskustvo. Ja smatram da je najvažnije da to prvo seksualno iskustvo i za muškarca i ženu bude sa nekim ko je vršnjak ili, ajde recimo, gore-dole malo, koju godinu. Ali da su tu negdje vršnjaci. Jer zašto? To je onda prvi put i njemu i njoj. A dobro, taj prvi put je jako važan. Prosto se... Možda dođe do nekih frustracija posle. Pa da, ali oni tu... Nema tu frustracija. Mislim, oni pokušavaju, oni se igraju, oni probaju. Tu nema nešto što može da ih povredi. Pa ja mislim da može tu da bude. Ja znam slučaj, na primjer, da je u modernije vreme otac koji mnogo brine za sina, odvede ga pa mu plati ženu. Tačno. I to mislim da je ozbiljna trauma za takvog lika. Koji prvo seksualno iskustvo živi sa ženom koja je zrela, starija, koja je tu da eto sad kao ništa mu učiniti neće. Ali sad evo, statistike kažu da se nažalost to često događa. I meni su dovodili neretko osobe, pacijente koji tako mladići 20 godina nisu još bili sa devojkom, pa onda dođe zabrinut otac pa kaže profesore, šta mislite da ja ipak platim nešto da organizujem i tako da. Ja se potpuno slažem sa vama da, znaš što za devojke, evo sad za vas pitanje, sve drugarice u razredu to pričaju, one su to uradile, ja nema smisla, treba ja da raširim noge, to da uradim i tako dalje. Potpuno pogrešno po ovom shvatanju, jer to, vraćam se na ovaj indijski model, treba da se desi kad je prethodno imate stvarno autentično uzbuđenje, pa znamo šta je vlaženje genitalija kod žena, pa stvarno da se to poželi celim telom. Pa dobro, i kad žena, odnosno devojka, oseti potrebu prosto, tako da je zrela, a ne zato što su sve njene drugarice to uradile, pa sad i ona treba to da uradi. Evo sad imate li vi iskustvo vaših prijateljice i sećate se kad ste bile u razredu i tako dalje, boga mi, mnoge su to uradile. Ali moja godina razredila profesora drugačije. To njih definisalo kasnije kao žena. Iskrena da budem. To ih je kasnije definisalo kao žene, kakav su odnos imali prema tom prvom putu i s kim su bile. Vrlo je bitno s kim su bile. Možda je nekad neko bio iskusniji, ali to njima nije značilo ništa. Znači, u tom emotivnom smislu su ostale zakržljale. Ja sam slušao to, na primjer, sećam se i da su devojčice iz razreda negdje tu govorile oko jedno drugoj. Kao, uvijek je kao bolje da budeš sa nekim starim muškarcem taj prvi put, a posle se kao zaljubljuj.
Ja to, na primjer, ja to... Znači, logike nula bolje. Zato što je taj stari muškarac može da je naučio. Sad iz vas govori umetnika, ja moram govoriti malo pro domosu, a da, mi stari muškarci smo pažljivi, strpljivi, spremni da razumemo sve to malo govori. Onda se desi da se ta devojčica koja je obično maloletna zaljubi u tog starijeg muškarca. I njihovi nazori su potpuno drugačiji. To je tačno. Jel tako? I onda on ne zna šta će s njom. On postane, ali on postane onda model njenog muškarca. I onda ona dok otpati to, ona nije u stanju da se opravi i oporavi uz nekog svog vršnjaka. U Nigeri gde sam živio 2 godine to zovu sugar daddy. Sugar daddy kao slatki tatica, otprilike tu nešto malo radi, ali on onda brine o njoj. Da. I šta smo onda zaključili? Mi imamo mnogo slatki tatica u Srbiji, rekao bih. A što se tiče tog prvog puta, šta smo zaključili? Ja mislim za to možemo, ako recimo, zamislite muškarac, prvi put, seksualno iskustvo, ne može, onda može dođe do nekih frustracija, može za posao. Kako da ne može? Pa on tad može sve. Pa Boga mi, ali ne zna. Šta ima da zna, lutko? Pa ne znam, ja mislim da može da bude tu i problema nekih. Sad, evo, kad smo kod toga zna, ne zna, kvari celu priču dostupnost pornografije. U vreme moje mladosti ona nije bila tako dostupna. Naravno, i mi smo to nešto krišom. Danas je 3D. I sve ostalo. Sve, možda učestvuješ. Da, a sad je to tako i onda je to verovatno može da kvari. Upravo ovo čemu sad pričamo, šta ima tu, tamo se vidi, zna se, to je prirodno, to je instinkt, karlični pokret i mora da se to radi, trenje se izaziva, trenje je ono što je suština sluzokoža o sluzokožu i tako dalje, da ne detaljišemo sve to anatomski, fiziološki, ali je tačno. Tačno je da taj prvi odnos je nešto prirodno što čovjek jednostavno rođenje dobio, kao što ona ptica zna da kako pravi gnezdo. Tako je, zna gdje će kljuca. Nego kljuca i kako se pravi gnezdo. Pa normalno. Ali pogotovo za pornografiju to je sjajno zato što ovi mlađi ljudi, muškarci pogotovo koji gledaju, oni počinju da se opterećuju prvo sa građom tela, sa veličinom, sa dužinom trajanja. Svako normalan je svesno je da je... A samo što ne shvataju da je ono gluma. I da se snima na 2 dana. I oni su glumci. Dok se ne dobiju pravi kadrovi, ili tako? Pa naravno. I da su glumci odabrani. Pa to. Odabrani zbog svojih karakteristika da budu glumci. A da li nekako socijalna sredina nama nameće upravo to kad treba da bude prvi seksualni odnos? Kako treba da se ponašamo kad prvi put upoznamo tog muškarca? Pa iako nameće, to se sad sve pomere. Ja kontam da je sve ranije i ranije. Ali sad se nameće, tako? I sad to je novoj generaciji se nameće. Industrija znači koja, ako pričamo o kostimima recimo nekim, ako pričamo o garderobi, donjem vešu, sve su aluzije na reklamama vezano za pravi seks, oduševite ga ili oduševite ili ne znam šta. Ako je, recimo, ja to posmatram prosto kroz te industrije koje zarađuju novac od toga. Zašto se forsira ta priča? O ženski časopisi, na čemu se baziraju? Kako da ga zavedete, kako istupijete pete, kako da budete zavodljive, crveni karmin. Kao da je to nešto, crveni karmin od vajkada. Znači, okej, ostavlja utisak negovane žene, sve je to jako lepo. Ali ja mislim da tu priču i tu galamu dižu industrije koje žive od toga. Ali opet idemo na ali morate priznati, tanga gačice su vrlo izazovne. E pa sad ću mi da pitamo da li muškarci uopšte, da li vi muškarci uopšte vidite taj donji veš? Kako, pa prvo vidim da li ostrugala petu, mislim. To je ono, znaš, bez toga, nažalost. Bez toga se ni ne upoznajete, je li tako? Da li to suvaju ili nije peta, mislim. Ili što žene gledaju prste pa da vide kakvi su prsti i tako da. To, profesor, evo, molim vas, Ivana, profesor stalno govori o tome, napominje kako mi žene stalno gledamo u ruke muškarcu i ne može da dokući da otkrije, pa ćemo i tebe da pitamo zbog čega to mi žene, po njegovom mišljenju, gledamo prste muškarca i naravno obavezan je sat. Ja ne gledam sat, iskreno da budem. Dobro, ali prste. Ali verujem da su šake stvar neka koja je muževna. Kako će da je zagrli, kako će da je zgrabi ili će da bude neki onako... Evo opet učenica pokazuje. Verujem da je to negde podsvesno. Možda ja nisam da kažem sad neka učenica, ali... Ne, tako je, pa tako je. Dobar praktičar, recimo. Da li će dugim prstima umetnik romantično, nežno da me dodiriš snažno u muški... To. Kako će to da izgleda? To su neke projekcije onoga kad se uđe u prostoriju, pa onda vidiš već... Onda higijena. Mnoge su mi rekli da kroz to gledaju higijenu, pa čarape, tako te neke detalje... Koliko neko vodi računa o sebi, kako očiste kosu, da li se obrini... Dobro, sigurno da ta neka opšta
opšti izgled, opšta estetika, sigurno da su lepši duži prsti nego mali ćevapi, ono kako naš drži volan kamionđija s malim ćevapima i 130 kg. Verovatno, on možda ima samo ovolike prstiće, ne možda ima duge. Kako? Kaže, kamionđe, znaš šta su dobre žene? To je jedna replika iz domaće serije. Kaže, kada ste vidi u kamionđeskoj kabini neke loše ženske one postale? Sve neke zgodne, lepe, onako rasne. Dobro, sad da. A kako da zaključimo sad? Ja sam zadužen za viceve, ona brzaka, jedan vic. Ajde, pa da zaključimo ovu temu. Vozi mladić auto, prostitutka na putu, dogovore se oko cene, skrenu u šumu, ono vane. Šta je bilo, ona pita, pa slušaj, kaže, ja mnogo čitam, ja sam student. Terećena. Ona ništa ne razume, vrati se na put, gospodin vozi auto, elegantan, dogovore se oko cene, svrati u šumu i ono mane. Šta bi, po Bogu, pita prostitutka, pa slušaj, ja sam profesor, mnogo čitam. Ništa ona ne razume, vrati se natrag, kamionđija vozi, dogovore se oko cene, svrati u šumu, kamionđija, pola sata, sat, dva sata, to radi se ona, sve onako izmučena, aman, po Bogu čoveče, dosta više, čitaš li ti nešto u životu? Hoćete vi da kažete da nama ženama nikad ugodite, ali ajde da mi sad zaključimo. Čitaj, nemojte mnogo da čitate. Ajde mi da zaključimo sad, polako bližimo se kraju ove emisije Otvoreno O. Znači, koji je zapravo zaključak? Da slušamo sebe za taj... Samo sebe. Svoje telo. Samo sebe, svoje telo i svoje impulse. Impulse svog tela. To šta će ko da kaže i šta ko od vas očekuje i šta je negde propisano u nekom ženskom časopisu ili u nekom istraživanju, to je samo mrtvo slovo na papiru. Znači, što se tiče tih istraživanja i toga, ja stvarno mislim da svako ima svoj intimni osjećaj i ako to omane, omanuje ceo život. Dobro. Pa da, naravno, slušati svoje telo, pratiti te signale koji su miris, koji su koža. Prosto i mlad čovjek, iako bi kao razularen skakao kao nenormalan, bolje da bude malo strpljen, jer sve to kada prođe i kada prođe neko vreme, onda u stvari shvatiš koliko je bilo lepo i čekati. Jer sve to zajedno jeste jedan paket u stvari koji je lep. Ja samo da dodam ovo sve što je tako sjajno rečeno, zaista za kraj. Opet neke statistike da biste bili sigurni da ste normalni, a svako ima svoj standard normalnosti, to je jako važno. Kaže da otprilike u partnerskim odnosima do vrhunca potrebno je gotovo 10 minuta da to sve traje da bi se uživalo u masturbaciji. A pričat ćemo o masturbaciji posebno jednu emisiju. Dovoljna su 4 minuta. Zamislite kako čovjek drži sve pod kontrolom kad je sam sa sobom. A jeste čuli, profesore, da će da bude za koju godinu, to sam negdje skoro čitao, najavili su. Kao što su sad ove virtualne 3D naočare što staviš na glavu, tako će bude nešto što će da stimuliše moždane impulse i onda sa partnerom sedneš preko puta, stavi on, staviš ti. Kao u filmu, nema ni dodira. I ono, opa, i oba, orgazme, i ćao, skineš, ideš na posao. Znači, nema ni dodira. To je ono u filmu, se već pojavilo pre neki 15 godina. To je bilo, da. Da, i to meni je bilo u filmu, da. Znači, da kažem. To predviđaju kao realnost, vrlo usko. Nećemo to da mi da predviđaju. Čuveni film Misterija orgazma Makaveva je bio upravo to. Wilhelm Reich, jedan poznati psihoanalitičar, seksolog, zanosio se da napravi fabriku orgona, misleći da u orgazmu neke substance nazva orgonima i to treba fabrika deliti i tako će ljudi doživljavati orgazmu. Ne, nemojte. Znači, ipak smo mi zaključili, znači da pre svega, jel tako, slušamo sebe i da odličimo, jel tako, mi kada možemo i treba to da uradimo sa tom osobom, pogotovo ako nam se ta osoba sviđa i ako mislimo da je ta prava osoba, i onda i pre i posle ćemo uživati bez kanja. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Vi ste gledali još jedno izdanje emisije Otvoreno O. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu sa opet nekom ovako škakljivom i intrigantnom temom.